Život bez nasilja. Jasna je poruka murala koji su uradili učenici 6. razreda osnovne škole Vuk Karadžić, prenoseći svoje crteže o ovoj temi sa papira na školski zid. Crtali smo na radovima i onda smo to pokušali da predstavimo na zidu povodom dečije nedelje. Malo je teže nego na papiru, ali snašli smo se. Šta ste vi sve predstavili na ovim crtežima? Mi smo na crtežima predstavili povodom dečije nedelje, predstavili smo zonu bez nasilja, kako devojčica čita, dečake kako se igraju. Teže je svakako raditi na zidu nego na papiru, zato što je podloga neravna, ali nama se svidelo kako je ovo ispalo i bilo jako zabavno dok smo radili. U izradi murala pomogao im je predmetni nastavnik Vladimir Dončev, kao i profesorke Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača, koja je i organizovala radionicu u saradnji sa ovom osnovnom školom. Ovo su njihove poruke, kako oni zamišljaju svoju zonu bez nasilja, šta za njih predstavlja nasilje, kako se oni zapravo osjećaju. I dobro je što se nalazi to na zidu škole, kao nekakva njihova poruka i ostalim svojim drugarima u školi, kako oni zamišljaju ili vide ono što njih povezuje sa ovakvom temom, šta njih muči na kraju krava. Jako je veliko interesovanje svih škola bilo za naš neki predlog da oslikamo murale, tako reći sve škole su nam u Pirotu dale dozvolu, znači da ljudi osjećaju potrebu za time i da je to nešto što pohvale smo dobili od roditelja, od baka, deka, učiteljica, dece. Ovde, dakle, svi primećuju promenu i primećuju da je to jako lepa promena i htjeli bi da i oni učestvuju. Organizatori kažu da je ideja da se murali sa sličnim porukama oslikaju i u drugim školama i na javnim površinama u gradu. Ovo je samo jedna od aktivnosti koja je u Pirotu organizovana povodom ovogodišnje Dečije nedelje.